Dobar dan, dobrodošle na ovaj drugi panel u kome ćemo nastaviti razgovor o lažnim vestima i COVID-19, ali ćemo ovoga puta malo više govoriti o društvenim mrežama. Kažem malo više, naša tema je bila inicijalno društvene mreže, ali ono što nam je ovaj drugi talas pandemije već uveliko pokazao da je, kao što je Svetska zdravstvena organizacija i proglasila veliku infodemijsku krizu, nastalo jedno medijsko okruženje u kome je vrlo teško odvojiti stare i nove medije i govoriti samo o društvenim mrežama. Mi već svi živimo u tim hibridnim okruženjima, evo čak i u Srbiji, prema poslednjim istraživanjima koje smo radili mi u Centru za istraživanje medija na Fakultetu političkih nauka. Digitalna publika, već 90% njih dominantno koristi online medije, a manje, 80% njih koristi tradicionalne medije, dakle publika je već otišla na društvene mreže. Na društvenim mrežama oko 75% ljudi ih koristi kao dominantni izvor informisanja i negde u tom smislu se izjednačio sa televizijom, što je takođe jedan od velikih prekretnica. Po našim istraživanjima takođe mobilni telefon i televizor su se kao glavne sprave za pristup vestima izjednačile, znači mnogo toga se promenilo i u toj promeni i tok vesti se takođe promenio. Dakle, u toku pandemije smo mi već već neka istraživanja van Srbije su pokazala da 88% lažnih vesti koji kruže tim zajedničkim prostorom u stvari nastaje na društvenim mrežama. Takođe su pokazali da je 80 do 90% saobraćaja na društvenim vezama povezan sa njima. Dakle, u mnogo smislova društvene mreže su podsticaj za kolenje vesti, a to se naročito odnosi na lažne vesti. U toku drugog talasa pandemije takođe Savet Evrope i organizacija First Draft koje se bave istraživanjem medijskog ambijenta su napravili jednu klasifikaciju lažnih vesti i podsjetili nas da lažne vesti, da svet u kome su postojali istina i neistina je davno prošlo vreme i da je to postao sad jedan ambijent u kome se poluistine, laži, neproverene informacije sa proverenim informacijama i istinama menjaju u jedan vrlo eksplozivan koktel koji građanima ne pomaže da se snađu u epidemiji, naprotiv, proizvodi konfuziju. I konačno istraživanja i naša, a i u svetu već detektuju da su građanke i građani počeli aktivno da izbegavaju vesti. Dakle, kod nas je taj procenac već 50% u tom istraživanju koje smo radili, koji se deklarišu kako aktivno izbegavaju i beže od vesti. Dakle, mnogi do vesti dođu samo incidentno i samo ako se slučajno i to uglavnom na društvenim mrežama nalete na ono što im selektuju njihovi prijatelji. I sad to je naravno potpuno promenilo ambijent. U toj klimi mi sad govorimo o lažnim vestima. I evo danas veliko mi je zadovoljstvo da na ovom panelu imamo velike eksperte i stručnjake za otkrivanje lažnih vesti, srećom ne za njihovo pravljenje. To je Vesna Radojević iz KRIK-a, naša ugledna novinarka i nagrađivana novinarka i danas osoba koja je posvećena i uglavnom radi na sajtu Raskrinkavanje koji se bavi istraživanjem lažnih vesti. I Stefan Janjić, naš kolega sa Univerziteta u Novom Sadu i pisac i istraživač i takođe veoma angažovan u istraživanju lažnih vesti u okviru jednog projekta Fake News Tragač koji jednom takođe strategijom pokušava da se suprotstavi lažnim vestima. I evo naš razgovor danas bih voljela da počnemo prosto detektovanjem i identifikovanjem tih lažnih vesti. Istraživanja u svetu su pokazala da je tokom prvog talasa pandemije bilo 5 velikih grupa lažnih vesti. Jedne su se odnosile na mit o poreklu virusa, pa je sad tu raspon od 5G do kineskog virusa, američkog virusa i svih ratova koji su se vodili.
Druga grupa vesti se odnosila na strahote u pandemiji, oni su je nazvali ljudi padaju kao snoplje. Treća grupa se odnosila na detektovanje na suprematističke ideje, na ono izabrani narod, nama virus ništa ne može i tako dalje, pa se grupa varirala po zemljama. Četvrta grupa se odnosila na mit o magičnom leku sa predsjednicima koji piju izbeljivače do raznih drugih kvazi šarlatanskih tvrdnja o leku. I konačno poslednja grupa se odnosila na razne izveštaje iz karantina. U drugom talasu su se pojavile neke druge vrste lažnih vesti. Sad mene zanima, na osnovu vašeg iskustva, kako je to izgledalo kod nas, koliko to korespondira sa tim tokovima, koliko smo mi bili kreativni u proizvodnji svojih lažnih vesti, a koliko se toga prelivalo po tom globalnom prostoru. Da. Izvolite. Da, što se tiče i Srbije, ništa mi nismo ni bolji ni gori od sveta i stvarno kada se čita i izveštaj nekih drugih fact-checking organizacija širom sveta naših kolega i kada pogledam ono što radi region i što radi Srbija i fake news tragač i ono u što je raskrikavanje ušlo onako naglo u martu ove godine, jeste upravo to. Dakle, na samom početku jeste bilo više tih vesti o poreklu virusa, o tome eto kako su se odjednom pojavljivali nekakvi lekari, naučnici, nobelovci koji govore da koronavirus aktuelni nije ništa više do običnog gripa i da eto to je sve jedna šarena laža, a onda smo prešli preko toga, pa onda smo pričali o tome koliko su zapravo važne maske. Sada, čini mi se, jedna od glavnih tema jesu ove vakcine. I sad, ono što jeste specifičnost za Srbiju i što bih ja posebno izdvojila, bez obzira što samo pričamo, odnosno fokusirali smo se na društvene mreže, jesu i mainstream mediji. Mislim da to u Srbiji ne može da se posmatra odvojeno, odnosno fenomen to lažnih vesti i svega onoga što su posledice tog fenomena ne može da se posmatra odvojeno od našeg društveno-političkog miljeja u kom živimo i nažalost mainstream mediji su evo sada kako je odmakla 10. mesec pandemije se vratili onom svom uobičajenom starom ponašanju i režimu i ne libe se da šire lažne vesti, teorije, zavere, pseudonauku i sada čini mi se da su fokusirani na ove vakcine, pa onda imamo naslovne strane koje govore o tome da je Putinova vakcina jedna od najboljih vakcina, evo Oxford i Pfizer, oni su napravili tobože vakcinu koja traje samo 2 godine i slučajno građani nemojte to da primite. I sada ako se setimo i ako se vratimo na onaj mart, ja mislim 2020. ja mislim, odnosno ove godine, ja mislim da će zauvek ostati upečatljiva ona izjava doktora Branimira Nestorovića o tome da žene mogu slobodno da idu u šoping u Italiju, kada je tada već tamo bila strašna situacija i gospodina Aleksandra Vučića koji se smejao iza gospodina Nestorovića. Mi smo svega 2 nedelje nakon te konferencije uveli vanredno stanje u Srbiji. Dakle, to je toliko bilo alarmantno i meni govori, mislim, mene ta situacija plaši sa više strana. To, da li je moguće da predsjednik jedne države nije znao koliko je zapravo alarmantna situacija, a što je katastrofa, a ako je znao, kako je onda moguće da se tako u tom trenutku neodgovorno ponašao. Mi smo takođe, čini mi se, u Srbiji imali tu jednu specifičnost, naročito letos i kad su uvođeni karantini širom Evrope, naši građani su optuživani koji rade u inostranstvu, optuživani su da su samo oni doneli zapravo koronu, pa je bilo, ne znam, 200.000 gastarbajtera donelo koronavirus u Srbiju. I sad ima tu još primjera, možemo malo kasnije o njima, i licemerja i ćutanja vlasti i potpunog ignorisanja tog problema. Jer šta smo mi, ne znam, sad možda će se i Stefan složiti, pričali smo više puta o tome, prvi put u martu je izvor vesti, znači fokus, prešao sa tih mainstream medija i društvenih mreža i nekakvih anonimnih naloga i na Facebooku i na Twitteru, došao zapravo u naše pametne telefone. I onda je moja mama, moja tetka, moja komšinica
one su zapravo šerovale lažne vesti zato što su na Viber, WhatsApp dobijale poruke od, ne znam, svojih nekakvih prijateljica, evo, ovo je čudotvoran lek, poslala mi je moja kuma koja radi u kliničkom centru i tako dalje, nemoj da se plašiš, pi ovo ili ono, a imalo je naravno nekih i koje su bile opasnije. I čini mi se da je tada, da je to jedan veliki onako trenutak u kome ćemo za koji ćemo tek vidjeti posledice, jer su zapravo ljudi možda nisu čak toliko ni razmišljali o tom problemu fake newsa sve dok nismo došli do jednog velikog zdravstvenog problema, a svi smo svesni da to ljude može da košta života. Imali smo, nažalost, situacije u kojima su ljudi poverovali ovo što ste malo pre rekli, da nekakav lek ili varikina može da vas spasi, pa su pili to i nažalost trovali se. Dakle, mi živimo u takvom svetu. Mislim, nisu svi takvi, naravno, ali prosto imamo situaciju tako da je i medijska i svaka druga pismenost zapravo onako na prilično niskom nivou. Da, pa glavni razlog zbog koga pričamo o lažnim vestima je naravno to što su te posledice razorne. Ali, Stefane, ovo o čemu je Vesna govorila i što sam ja pokušala u uvodu da kažem, ta promena okruženja, dakle činjenica, neki sad kažu da smo mi nevični ili nehotimični saradnici u širenju lažnih vesti, jer pomažemo taj saobraćaj, ali i ekonomija društvenih mreža, gde klikovi podstiču saobraćaj, gde ljudi idu na sajtove koji su više posjećeni i gde algoritmi selektuju sadržaj prema broju posjećenosti. Dakle, sve na društvenim mrežama u stvari, zašto se mi čudimo tome, podstiče saobraćaj oko lažnih vesti koje onda izazivaju ovu opasnost. I u tom smislu danas teoretičari govore o novom informacionom neredu, dakle ne o redu koji mediji uspostavljaju. I kako vaše istraživanja ukazuju na razmere te pojave kad se ona posmatra u Srbiji? Da, ja bih se složio ovde sa Vesnom da Srbija nije mnogo ni gora ni bolja od drugih zemalja, tako da moramo da posmatramo tu i globalni kontekst. Ono što je meni bilo recimo zanimljivo kada sam ranije razmišljao o teorijama poput ravnozemljaške, ljudi koji nas ubeđuju da je zemlja ravna ploča, pa sam ja mislio, dobro, nema tu sad ničeg posebno strašnog, sad to čak može biti malo i zabavno da se ravnozemljaši raspravljaju sa naučnicima, može biti čak malo i komično, ali sad iz ove perspektive, iz 2020. godine, kada vidimo kako zapravo pseudonauka funkcioniše na jednoj temi koja se sada tiče već ljudskih života, dakle nikom neće otići glava zbog toga da li je zemlja ravna ploča ili je okrugla, ali sada imamo već pitanje života i smrti za vreme pandemije virusa korona i zapravo se identične strategije javljaju upravo zbog toga što smo na neki način dozvolili ili učestvovali u tome da se nauka sistematski potire već godinama na društvenim mrežama takođe i ono što meni deluje, što mi je zapravo jako zabrinjavajuće i nekako postanem i tužan kada uđem na komentare ili neke tweetove gde vidim da su ljudi toliko čak i uplašeni od nauke ili da pokazuju neki otpor. Mislim da deo tog problema potiče otud što mi nemamo odgovore na sva pitanja na koje bismo trenutno želeli da odgovorimo. Nalazimo se u jednoj vrlo neizvesnoj situaciji, ali tu primećujem ogroman strah od rečenice ne znam, od priznanja da ja u nešto nisam upućen. I taj strah pokazuju i političari, pokazuju i članovi kriznog štaba, onda pokazuju i građani i onda lakše poveruju, draži mi neka besmislica ili utešna laž od toga da priznaju sebi da u ovom trenutku nemaju odgovor na sva pitanja. I to je nešto čemu ćemo morati da razmišljamo u budući, dakle ne samo medijska pismenost, nego i naučna pismenost, jer ukoliko vi tokom osnovnog i srednjeg obrazovanja niste savladali neke osnovne pojmove, onda neko vrlo lako može da vas plaši rečima kao što su, ne znam, zračenje, kao što je atom, elektron i tako dalje. Videli smo bezbroj tih primjera kako se teorija o 5G mreži, kako se, ne znam, i teorija o tome da migranti šire ciljano koronavirus po Srbiji, kako su se one veoma lako širile. I
mislim da je stvar zapravo u tome da samo malo smanjimo svoj ego. Ni Vesna ni ja se ne bavimo istraživanjima u području korone. Dakle, nećemo uzeti pa ćemo pisati svoje naučne radove. Moj najveći domet na polju virusologije je vjerojatno neka 4 na kontrolnom zadatku iz biologije u srednjoj školi. Visoko. Ali, dobro, da, držao sam se dobro, zanimalo me je, ali sam po nešto i zaboravio. I samo treba biti svestan toga da zapravo nismo eksperti u toj oblasti. Ono što Vesna i ja i članovi naših redakcija radimo, to je da mnogo čitamo, da zovemo ljude, da kontaktiramo eksperte, da tražimo zvanične podatke, da ih ponekad čak i dovodimo u pitanje, da ne verujemo svemu na prvu, ali da ne pomislimo ni Vesna ni ja u bilo kom trenutku da mi znamo odgovore na sva pitanja, da se mi napajamo s nekog univerzalnog izvora istine i da smo mi ti koji stvari drže u svojim rukama. Samo, eto, kažem, malo kad bi se samo smanjio ego, kad bi ljudi postali svesni dimenzija svog neznanja, mislim da bi stvari krenule nabolje. Da, možda je, mada mi se čini da je to malo optimistično, možda je taj duh izašao iz boce i da to nije baš samo stvar ega, zato što smo pokušali da kažemo da pre nego što posebno građanima dodamo još jedan domaći zadatak da se obrazuju i opismene u stvarima u kojima su nekad imali na koga da se oslone, da još jednom samo kažemo, evo, ja sam pogledala te podatke na mrežama, političari, slavne ličnosti, celebrities, influenceri generišu oko 20% saobraćaja, ali on utiče, poruka, ali on je osnova oko 80% saobraćaja. Znači, taj se saobraćaj deli, ima puno istraživanja koji kažu da ljudi dele, čak i kad znaju da je vest lažna, oni je dele zato što misle da neko treba da zna da to postoji, pogotovo u krizi oko COVID-a. Znači, to je jedan problem, što je arhitektura mreža takva da podstiče ljude da to dele i da ih ohrabruje da vide šta im njihovi prijatelji poručuju, što ih onda ostavlja bez mnogo alata da razumeju ovo o čemu vi kažete i da se okrenu nauci. Da, ali onda imamo tako i Twitter i Facebook koji su pokušali tako sada da kao saniraju štetu. Pa, imamo i oko političkih tweetova, Twitter je, kompanija je odlučila da lažne vesti, evo sada, u vezi sa američkim izborima, sve skida i sad mi ne znamo, na primjer, ni taj proces iza kakav je tačno. Facebook, nekoliko desetina fact-checking organizacija, za one koji ne znaju, širom sveta, zapravo sarađuje sa Facebookom tako što proverava lažne vesti, kod nas su to Istinomer i redakcija FP-a, njihova fact-checking, proverava neke stvari na Facebooku, alarmira tu kompaniju i onda kompanija te objave skida. Pa ili skida ili im prosto spušta domet, a onda su se, evo, opet čak i iz novinarskih krugova, iz naučnih zajednica se javilo to pitanje, pa je li to cenzura? Aha, hoćete da pričamo o tome da li je to cenzura? Ne, samo kažem da je to zapravo sada, znači i neke su to kompanije, ne kažem, to je verovatno jedan deo vrlo licemeran, zato što su oni sami doprineli u mnogome toj cirkulaciji o kojoj vi pričate i šerovanju i tome da neko sada sa 5 miliona followera može da uradi mnogo više nego jedan CNN, ali u svakom slučaju kao eto, krenulo je da se priča, ali kod nas je, čini mi se, od takve regulative, da smo mi mnogo daleko od takve regulative. Što zbog jezika, što zbog to prosto prostora na kom smo i trenutka u kom smo, koji je nažalost to. Stefane, vi ste pomenuli taj antinaučni stav, pa neki u širem smislu antiintelektualizam, koji je bio u stvari jedan okvir da sada se malo poljulja teren poverenja u stručnost, uopšte u ekspertizu. Mi moramo da kažemo da su društvene mreže promovisale jednu kulturu zdravorazumske kompetencije, svi se razumemo i svačije mišljenje je podjednako važno. I ta prva decenija optimizma se srušila pred ovim strahotama na koje smo naleteli u vreme COVID-a, o čemu nam govori i ponašanje građana. Moguće je da ste vi, ne moguće, nego sigurno je da se više medijsko obrazovanje je neophodno. Ali gledam, 50% ljudi u Srbiji kaže da aktivno izbegava vesti. To je strašno, iako su svesni da je oko njih jedan
kataklizmični, da tako kažem, trenutak. Vidim da su u nekim istraživanjima u Britaniji koji su rađeni u 6 zemalja, ljudi kažu da su jako više upućeni na medije, da sve prate, a opet 35% njih kaže da nisu dobro informisani o koroni. A broj onih koji su rekli da ništa ne prate i da čak kad bi pratili, ništa se bolje ne bi osjećali, je porastao na 15%. Znači, u uslovima užasne krize, velike zdravstvene opasnosti u celoj planeti, mi imamo ljude koji povlače pažnju. I imamo njihovo prisustvo na mrežama gde misle da su bezbedni, a u stvari su izloženi neproverenim informacijama. Da, ja moram da kažem da, iako je moj posao da svakodnevno pratim vesti, da lovim dezinformacije, da potpuno mogu da razumem nečiju duboku intimnu želju da pobegne od svih ovih vesti, da se jednostavno ne izlaže tome, jer su te vesti uglavnom vesti sa negativnom konotacijom, ne zna se kada će se sve ovo završiti. U jednom trenutku je, ja mislim, postoji optimizam da smo to prevazišli tokom leta, pa da će vakcina to da reši za nekoliko dana ili nedelja. Sad vidimo da će vakcine u neke zemlje trećeg sveta stizati tek 2023. godine, tako da mogu da razumem da su ljudi zaista već umorni od svega i da samo žele da se ograde od informacija, ali ono što postaje opasno, to su oni koji se zapravo nisu umorili, nego napornije nego ikad rade na promovisanju manipulativnih i lažnih sadržaja, nekada iz dubokih svojih uverenja, nekada iz neke želje da zarade, i mislim da ono na što posebno treba da se fokusiramo, to su ove dezinformacije i manipulacije koje u sebi nose neki, ja bih rekao, neki kvazi revolucionaristički duh. Dakle, da vi ne možete naravno da pobedite, zapravo ta vrsta dezinformacije vam poručuje da vi ne možete možda da pobedite ovu trenutnu pandemiju, situaciju, ne možete da se izvučete iz ove krize kao pojedinac, ali možete da prozrete zapravo da je to sve urota nekih skrivenih sila, farmakomafije i tako dalje, i onda vas stavlja u nek položaj revolucionara i mesije čak, da te svoje istine u koje ste sami sebe uverili, da počnete da ih širite i drugima i da drugi tretirate kao, ne znam, infantilne ili naivne, ukoliko veruju nauci. Naravno da nauci ne možemo bespogovorno verovati. Objavljene su desetine hiljada naučnih radova o virusu korona, mnogi od tih podataka su međusobno kontradiktorni, ali nas iz ove situacije garantovano neće izbaviti niti ljudi koji pišu besmislice na društvenim mrežama, ni neki šarlatani sa YouTube-a koji nude jednostavna rešenja. Nauka je, nažalost, vrlo spora i vrlo troma, ali jedina koja može da ponudi rešenja. Dakle, s druge strane, nauka, nažalost, nije tvitabilna, nije klikabilna, vi vrlo teško možete da sažmete rezultate nekog istraživanja iz polja prirodnih nauka u jedan tweet ili jedan tekst koji će biti razumljiv širokom auditorijumu, ali sa druge strane svaka besmislica, ne znam, šarlatanstvo, pseudonauka vrlo lako se širi na ovaj način. Vi ni kod jednog šarlatana nećete naći na odgovor ne znam. On je upućen u sva pitanja, zna sve odgovore, naučnici su oprezni, malo spori, ali moramo da čekamo na njihov odgovor jer se drugačije iz ovoga nećemo izvući. Da, samo da dodam, znači mi imamo, čini mi se u Srbiji jednu vrstu paradoksa, onome što ste malo pregovorili, da mnogo ljudi, odnosno veliki procenat ljudi zapravo ne želi da čita vesti i da uopšte gleda televiziju, i ja znam takve ljude u svom okruženju, imam ljude koji su u medijima koji nemaju televizor kući. Mislim, zato što ja razumem takođe da tu vrstu opterećenja i njihove želje da se izmeste iz tog dela, naročito kada smo svi bili, čini mi se, 2 meseca fokusirani samo i direktno na COVID. Ja znam da KRIK, toliko je bilo samo korona tema da smo morali da odložimo neke priče, velike priče za kasnije, jer nije bilo smisla, niko ne bi čitao to. I onda kapiram da posle 2-3 meseca su ljudi to preopterećeni i rekli sebi ajde više ne mogu ni da slušam zato što je sve isto. Nažalost, imam utisak da taj problem sa mrežama bismo mi mnogo lakše rešili da su nama mediji bolji. Mi imamo jako male standarde u novinarstvu. Nije to samo širenje dezinformacija i nije to samo širenje medijskih različitih manipulacija. To je, žao mi je što tako govorim, i ja sam sama novinarka, živim ovde i volim ovu zemlju, ali ekstremno loše novinarstvo. I sad nisam sigurna tako čega je to sve posledica i možemo pričamo o tome do sutra,
ali kada vi imate tako konstantno nekakve negativne vesti, kada vi imate samo jednog čoveka koji vam izlazi i sa radija i sa novinskih stanica i sa televizora i priča jedno te isto, vi imate tu potrebu da se izmestite iz tog sveta i kažete pa ovaj nama mediji ni nema šta da ponudi novo. I hajde da mi onda odemo da vidimo šta ima na Twitteru. I ja bih malo tu branila zapravo Twitter koji je postao i jeste u nekim temama koje su zabranjene na našim televizijama, u našim mainstream medijima, to je jedna, kako kažem, tamo se održava nekakva debata i tamo ima ljudi koji znaju šta su mediji, kako da pronađu neke lažne informacije i sad ne bih naravno da budem ja đavolji advokat naših twitteraša, dakle ne Twittera, ne samih društvenih mreža kao takvih, nego stvarno naših twitteraša koji su se aktivno uključili u ono što se zove to debata, razmena mišljenja, šerovanje informacija. Vi, na primjer, možete sada da vidite ko malo više prati medije, možete da vidite koliko naši mediji, čak i oni koji su profesionalni, prate teme sa Twittera. To sad naravno nije uopšte u jednu ruku dobro, zato što vi imate tu nekakve lenje urednike koji samo gledaju šta se dešava na Twitteru, ali sa druge strane to jeste važan izvor informacije za naše medije. I mi ne bismo neke stvari ni znali, ni kako je u bolnicama, ni kako je stvarno stanje u bolnicama ili neke stvari, da nismo imali Twitter i te pacijente koji su rekli aha, evo ovde stvarno je loše, vama je zabranjeno, vama Vučić govori da je sve super, ali evo ja vama kažem i dokumentujem da to baš i nije tako. Jer ako se setimo, koleginica iz Novog Sada, Ana Lalić, je uhapšena zato što je Klinički centar Vojvodine je prijavio tužilaštvu zato što su rekli eto ti štetiš našem ugledu zato što si pisala o tome kako mi nemamo dovoljno sredstava. Samo mesec i po dana posle toga član kriznog štaba, dr. Predrag Konj je to isto rekao, da je situacija katastrofalna, da bolnice nemaju dovoljno sredstava i tako dalje, njega niko nije uhapsio. I onda ta vrsta licemerja, ta vrsta nekritičkog mišljenja od većine naših medija boli građane i mislim da je to jedan od razloga što su se izjašnjavali tako i što beže od mainstream medija. To poverenje u medije, u institucije, u političare je stvarno na najmanjem nivou. Evo ako sada razmislimo, samo još jednu rečenicu, ako sada razmislimo ko je o vakcini pričao u Srbiji, jer smo videli neke lekare koji su stvarno došli i rekli evo da vam objasnim ja šta je ova tehnologija po kojom je napravljen Pfizer, osim naravno izuzetaka, evo imamo na N1, samo Aleksandar Vučić. I onda vi očekujete da neko zaista poveruje i da bude spreman i da kaže idemo odmah da se vakcinišem. Mislim da to, sa kredibiliteta političara, funkcionera i samog Vučića, mislim da to ne može da se očekuje. I onda je na medijima dosta veliki posao. Dobro, Stefane, ili vi mislite da je ta veza između starih i novih medija, između mreža i konvencionalnih medija takva? Mislim, ne bih voljela da ostane utisak da mi govorimo da sve loše dolazi sa mreža, naprotiv, ali Srbija je tradicionalna zemlja u kojoj je poverenje u medije užasno nisko. Znači sva istraživanja posljednjih 10 godina govore i mi se tu, u Srbiji je poverenje u medije oko 20%, opšte poverenje, a u Evropskoj uniji oko 40% i koje je na nekoj silaznoj putanji, ali mnogo sporije. Srbija se po nivou nepoverenja meri samo sa sebi ravnima, sa Britanijom i Amerikom. To je, znači sa zemljama koje imaju visoko polarizovane medije. Utoliko što Britanija ima bar dobar javni servis. U Srbiji je poverenje u javni servis 35%. Znači vrlo nisko, najniže možda u Evropi u odnosu na recimo preko 60-70% u Skandinaviji, u Hrvatskoj je takođe jako visoko. Ja ću cinično reći zasluženo za javni servis. Da, ali sa druge strane, Vesna, takva vrsta kritičnosti prema sadržajima sa društvenih mreža ne postoji. Nama istraživanja pokazuju da mladi ljudi, kod njih je poverenje još niže u medije, ali je visoko poverenje u mreže. Oni misle da je bolje da im sadržaj selektuju algoritmi i prijateljske grupe nego profesionalni novinari.
Situacija je dosta komplikovana. Ja mislim da slika nije crno-bela ni kada je reč o društvenim mrežama. Vesna je vrlo dobro precizno ovo podcrtala da su mnogi važne informacije dobili i sa Twittera i sa Facebooka. Rekao bih nešto češće i više sa Twittera. Situacija nije crno-bela ni u mainstream medijima, čak ni u tabloidima. Ja ne bih rekao da su oni eksplicitno i uvek antinaučno nastrojeni, ali oni pre svega love senzaciju, love nešto što bi moglo da bude dobro za clickbait, da se dobro proda, da se senzacionalno najavi, pa će oni možda u istom izdanju svojih novina objaviti rezultat nekog relevantnog naučnog istraživanja, možda uz neku šarenu grafičku opremu i možda neki pojednostavljeni naslov, neku vrstu simplifikacije, ali će objaviti i tekst nekog šarlatana. Oni su u toku ovog prvog talasa pandemije pozivali umesto eksperata, pozivali su estradne ličnosti, pozivali su sveštena lica da daju savete i da govore o svojim iskustvima sa koronom. Tako da mislim da koliko god se nauka popularizovala, koliko je god nauka beskrajno zabavna sama po sebi, mediji to, kako da kažem, selektivno gledaju spram rezultata istraživanja. Da li su ti rezultati istraživanja dovoljno zabavni da se objave u svojoj integralnoj formi. Ali ono što jeste problem, i radim nekad i treninge i radim sa studentima, razgovaram o dezinformacijama, u ovakvom kontekstu mislim da se vrlo često izgubi svest o novinarima koji vrlo odgovorno i profesionalno rade svoj posao. Stalno pričamo o dezinformacijama i mislim da nas to može odvesti ka jednom, cinizmu ili ka jednoj osudi novinarske profesije, da su to ljudi koji lažu, koji imaju neke skrivene interese, i naravno da je takvih novinara mnogo, ali je u Srbiji na svu sreću mnogo novinara koji svakog dana za vrlo male plate žrtvuju i svoju bezbednost i svoje slobodno vreme, svoje zdravlje, da bi nam doneli neke priče, da bi nam doneli neke informacije koje su od prvorazrednog javnog značaja. I mislim da stalno treba da podsećamo na te ljude i na napore koje oni ulažu. Da, hvala na toj intervenciji, ja se potpuno slažem i mislim da su mediji sa zdravstvenim radnicima ili sa zdravstvenim sektorom verovatno prvi na braniku ovih sada pandemijskih ratova, kad već svi govore o ratu protiv pandemije. Ali mislim da i ovo što je Vesna pominjala, nepoverenje da grubo kažemo, s jedne strane u medije koje odavno postoji i koje se politički intenzivno podriva. I mi sada vidimo šta to znači kad se ne veruje u medije. A poverenje u nauku u ovom slučaju o kome, Stefane, vi govorite, razumem kao nepoverenje u stručnost uopšte, i treća vrsta nepoverenja u političke aktere. Moguće da rušenje poverenja stručnosti i medijima ove političare čini u njihovim očima popularnijim. Istraživanja ne kažu da im ljudi više veruju i da su toliko popularniji, ali oni razaraju taj ambijent. Znači ja zato govorim o ambijentu jer to je onda sada jedna klima konfuzije u kojoj upravo ovo što ste rekli, istine i neistine se mešaju, celebrity, slike sa letovanja sa istraživanjima o vakcini, i to sve stvara jednu neprozirnu okruženje u kome ne možete da vidite šta je sada važno činiti. To je, mislim, veoma opasno. Više nego sam sadržaj pojedinačne vesti. Apsolutno, naravno. Mislim, kad ste novinar i ustanete ujutru i radite svoj posao, i čini mi se da jedino ono kada objavite tekst ili bilo kakav novinarski sadržaj, vama, prvo vam ide taj deo, da li je sve ovo što sam ja objavio tačno, da li sam ja nekom nešto naštetio nesvesno ili nisam, a posle da li sam ja ovim doprineo nešto ovom svetu u kome živim. I mislim da to prave novinare, profesionalne novinare se tako ponašaju i tako se osjećaju. Nažalost, mi imamo dosta ljudi koji rade u tim obračunskim listovima, kao što sam malo pre rekla, i mislim da oni njih prosto ne doživljavaju to tako. Ovo doživljavaju kao jednu političku igru, kao jednu politički rat, i to dosta da tome doprinosi. Sad se ja bojim da u tom ambijentu mi potpuno propuštamo jedan deo ovih mladih ljudi koji su na TikToku i koji su stvarno potpuno ravnodušni. I kada mi razgovaramo u kancelariji
o tome kako da približimo svoj sadržaj koji možda nije lak, ali je važan za sve, čini mi se, ljude, ne samo da znaju ko je i kako ukrao pare, već o kontekstu, o svemu. Nije novinarski rad samo ta vest, nego zapravo objašnjavanje sveta u kom mi živimo i kako da se približimo tim ljudima. Mi možemo samo da kažemo pa da odemo kod njih, jer oni neće kod nas. I sad kako da premostite te prepreke, da li će tamo da vas neko izblamira i da kaže što ste sad došli ovde da nam u jednom kratkom videu objašnjavate šta ste uradili, ali ne vidim drugi način kako da se približite njima. Ali onda da, taj deo poverenja, tog ambijenta u novine, u medije, u politiku, u društvo, mi ne poznajemo. I ne bavimo se njima. Mi se čak ni ove koje poznajemo, mi ne možemo da dokučimo šta zapravo možemo da uradimo. Sami u svom mikrosvetu, u našim redakcijama, mi znamo, iskustvo govori, nismo imali nikakve loše stvari koje smo radili, objavljujemo istinu, to ljudi koji nas prate znaju i kaže, evo to, mogu da verujem ovom mediju zato što iskustveno nisam imao nisam imala nekakvu lošu situaciju sa njima, ali opet to što neko veruje samo Kriku ili Cinsu ili Birnu, fake news tragaču, nama ne rešava problem zapravo, onaj koji je suštinski o kome smo malo pre razgovarali. Da taj krug poverenja, ja mislim, se društveno gradi i sad kad ste malo prepominjali Twitter, možemo i više o tome, ali recimo baš u tim nekim razvijenim sredinama gde je Twitter bio podstaknut kao u Americi tweetovanjem predsjednika Trumpa. Sad već postoji puno istraživanja koje kažu to je strateško tweetovanje. On tako tweetuje da bi podstakao ciklus vesti i da bi došao u mainstream medije i da bi postao tema. Znate da je institut u Stanfordu proletos od onih 8.500 naloga u Srbiji skinuo koji su podržavali vladajuću partiju i bili u stvari fabrika za prenošenje vesti, ne nužno lažnih, ali čak 40 miliona, čini mi se, tweetova je bilo u toj operaciji detektovano. Tako je, znači, proizvodi se ta konfuzija, čak i kad nisu neposredno. Sad mene, izvinjavam se, što je važno je da i za neku buduću medijsku pismenost i selektivnost publike važno kako se ponašati u toj klimi gde se te istine i laži, što je već i u ovom naslovu sadržano, mešaju u jedan jedinstveni svet. Dakle, nisu ni sve lažne vesti lažne, nisu zasnovane na lažima. Evo, u tom izveštaju First Drafta se kaže, postoje istinite vesti ili činjenice koje se pakuju tako da izazovu štetan efekat i njihov je jedini cilj da izazovu štetu. Znači, one postaju lažne vesti po posljedicama koje proizvode. I sad kako se u tom krugu razvrstavanja šta su lažne vesti, a šta nisu, snalaziti kao publika, kao laici koji nemaju ta znanja i veštine koje vi imate? Teško pitanje. Ja mislim da je ova borba koju mi vodimo zapravo borba Davida i Golijata, da su naše analize retko ili gotovo nikada vidljive toliko koliko je vidljiva originalna dezinformacija. Čak i ovaj sistem o kom smo govorili, dakle ta saradnja recimo Istinomera ili AFP-a na zamagljivanju ili spuštanju nekih sadržaja na Facebooku koji se identifikuju kao netačni, mislim da nije u celosti dobro rešenje zato što se može vratiti kao nekakav bumerang efekat, da ljudi kada vide da je neka vest, na primjer, označena kao lažna, da baš onda to sistemom najslađe je zabranjeno voće, da uđu, da pogledaju šta je to, da kažu aha, ako ovo Facebook zabranjuje, ako ovo Facebook cenzuriše ili neki nezavisni fact checkeri kako tamo stoji, onda je moguće da se zapravo istina sakriva od nas i mi hoćemo da vidimo šta stoji iza toga. Dakle, uvek je nekakva ideja o zaveri koja kola oko nas i ti si pomenula Vesna Vučića i vakcinaciju. Ja sam sad, kako da kažem,
Zaista verujem da se on nalazi u vrlo nezgodnoj situaciji zato što je vakcina verovatno jedini put da okončamo ovu pandemiju. On je u nekoliko navrata rekao da je očajan zbog tolike količine antivaksera, ravnozemljaša, antimigrantskih grupa, a zapravo je došao u situaciju u kojoj su zakuvali mediji koje njegov režim široko podržava. Dakle, to su mediji koji su spuštali profesionalne standarde, ne govorim samo o izveštavanju o nauci, nego generalno davali prostor različitim likovima koji nikakvog kredibiliteta i biografije nemaju da gostuju, da naširoko izlažu svoje teorije, od pseudoistorijskih do, ne znam, pseudoastronomskih. Ali onda mislim da naravno postoji i ovaj jedan deo opozicije ili neki, kako da kažem, pokreta i na društvenim mrežama i na realnom političkom bojištu koji se vode time da će raditi sve suprotno od onoga što radi Aleksandar Vučić, što je takođe izuzetno opasno i pogrešno u ovakvim situacijama kada kako da kažem, iz države se šalje jedna poruka, barem u tom smislu poverenja u razrešenje čitave ove krize oslanjanjem na nauku. Pa onda oni, dakle, opiru se opšte ideji vakcinacije. Naravno, treba sve ispitati, treba se baviti nuspojavama, treba ispitivati alergijske reakcije, ali tako u startu odpisati jedno od mogućih rešenja, da. Ili ako, ne znam, ako verujemo da država promoviše, ne znam, naseljavanje migranata, onda ćemo mi protiv toga da se okrenemo. Mobilisali su oko 350.000 ljudi na Facebooku samo u jednoj grupi Stop naseljavanju migranata. Dakle, ta politika je veoma opasna, ali mislim da do nje dovela ova strašna polarizacija i u medijima i na političkom polju, parlament bez opozicije, i onda su zato, da se vratim sad na ono što sam malo pre rekao, zato su važni mediji, zato su važni profesionalni novinari u ovakvoj zemlji gde opozicija više nema kako da kažem, nema prostora da kroz parlament postavlja pitanja predstavnicima vlasti, da onda to makar rade novinari. Ja sam zahvalan mnogima od njih što su postavili neka važna pitanja, čak i onda kada odgovor ne dobijemo. Da, to jeste, ponovo se vraćamo na činjenicu koliko su nam mediji važni, ja tu mislim na sve medije, na te povezane, ali je stvar u tome da su sva istraživanja takođe pokazuju da što su društva polarizovanija, to je poverenje u medije manje, zato što se i mediji guraju ta dva fronta i u stvari se vraćamo na priču o tome zašto je priča o poverenju u medije važna. Glavni kapital koji mediji imaju je poverenje. Ako im poljuljate poverenje i kredibilitet, vi onda u krizi ostavljate ljude bez mogućnosti da s tim medijima ili pomoću tih medija i znanja koje oni šire. Zbog toga je, evo vidimo u Evropi svugde, bar u prvom talasu, porastao broj poseta ili odlazaka na mainstream medije, posebno na javne servise. I to sad pokazuje zašto je ovde to naročito važno. Ali to za vas, meni je u stvari zanimljivo iz ugla vašeg posla. To za vas znači sada da je stvoren ambijent gde se ljudi opredeljuju na osnovu emocija, a ne činjenica. I šta sad otkrivanje fact-checking znači? Ljudi kažu pa šta? Vi kažete ovo nije istina, oni kažu pa šta? Ja verujem svom predsedniku. Tako je, da. I sad, mislim, isto se ja osjećam to verovatno većinu svog radnog vremena kad izađem iz redakcije i kažem evo danas smo objavili neku veliku priču ili neki tako debunk ili nešto što je važno i šta sad meni ovo sve treba, pogledaj nikom ovo ništa. Pa ne, zato što se osjećate prazno, zato što nemate mnogo rewarda, nemate mnogo... Nije nagrađujuće, da. Tako je i onda se prosto vam je psihički, bude vam loše, ali nekako prespavam i kažem ajde ponovo i ovo nanovo od sutra. Hoću da kažem, šta je alternativa? Ako je meni alternativa da kažem, onda prestajemo ovo da radimo i ne želimo uopšte ni da pričamo o ovome, onda će da neki ministar poput Nenada Popovića kaže ja ću sad uredim medije, ovde fake news, veliki problem. Bolje da mi pričamo između sebe, pa kako god. U svakom slučaju mislim da je evo, mi smo u 3 godine već radimo, mislim da se to nikad više nije pričalo o lažnim vestima, o medijskoj pismenosti, nikada više nije bilo nekakvih inicijativa i sa fakulteta koje dolaze, što mi je posebno drago. Naravno, uvek treba naći nekakav novac i nešto, ne možete sad sve da radite zbog entuzijazma i svega od nečega morate da živite, ali mislim da se stvar pomera.
zaista mislim, i sad uvedena i ta medijska pismenost u određene razrede, ali tako, u školama, srednje škole, da. Koliko god nešto da se priča, mislim da bi bilo dobro. Ja sam prošle nedelje bila na nekoj online konferenciji, ja sam rekla da su spremni univerziteti i fakulteti da svojim studentima, brucošima, ponude kurs medijske pismenosti. Ni tad nije kasno. I tada možete nešto da učinite od tih ljudi, uprosto im ukažete, ne možete vi nikome da kažete sad ja ću tebi da kažem šta da misliš, nego samo da im otvoriš, možda uopšte nisu razmišljali o tome gde šta mogu da proveri i kakvih se ljudi ima. Mislim, razumete, nismo mi prosto nije sad svako rođen naučen i sve zna, nego kao otkrivaš mi nešto što ranije nisam znao i koliko je važno i vlasništvo medija i kome su ti ljudi bliski i kako funkcionišu algoritmi, to ljudi ne znaju ovde, pa se čude zašto ja pričam o patikama i izlaze mi reklame na Instagramu. Mislim, to su sve važne stvari koje svi mi treba da znamo, i moja mama i moja mlađa sestričina od 13 godina, mislim. To znanje je svima nama potrebno u društvu u kome smo. Tako da ja jesam, vrlo često pesimistična i vrlo se često pitam to što ste malo pre rekli čemu sad sve ovo, ali mislim da je alternativa loša jer je alternativa da ne radimo ništa. A mislim da to nije dobro. Stefane, ako mogu samo da malo pojasnim, dakle ja ne mislim da je to herojski posao koji naravno, vi radite. Nego to pitanje, naravno, ali to pitanje je važno i legitimno, jer mi ga dobijemo, verujte mi, znači mi ga dobijemo, mi objavimo neke stvari da se pomaknem sa tih lažnih vesti i tako dalje, ali na primjer objavljivali smo neke stvari o pranju para sadašnjeg ministra finansija Siniše Malog. Ljudi su nas pitali pa šta mi smo znali. Razumete, znači to je pitanje sa kojima se stvarno novinari u ovakvom društvu suočavaju i vi sada morate da objašnjavate nekom plastično zašto je važno da neki novinari istražuju poslove, imovinu političara i funkcionera. Da, ja sam mislila baš na vaš posao fact checkera, kako vi to prevodite iz stvari? Provera informacija. Zato što ne samo zato što ljudi sumnjaju ili zbog čega je to važno, nego zato što nisam sigurna koliko je to efikasna strategija. Ja se izvinjam, ne želim da budem u opoziciji. Naravno, da. Ali pogledala sam da je u prva 2 meseca pandemije 900 novih organizacija za proveru informacija na engleskom govornom području registrovano. To je kao ono kad je pred Francusku revoluciju počeo da izlazi 1000 pamfleta i novina i klubova. To jeste jedna živost u javnosti, ali kako taj enormni porast lažnih vesti i ta užasna dezinformativnost u kojoj smo se našli se nekako ne obuzdava tim načinom. To hoću da vas pitam. Šta vi vidite kao dobit od raskrinkavanja ili od traganja za neistinama, teorijama zavere, kvazi tvrdnjama koje ćete onda demistifikovati u javnosti? Pa da, ja sam veoma ponosan na rad redakcije Fake News Tragači, veoma mi je drago da pročitam istraživanja, raskrinkavanja, ali uopšte nemam sad neku veliku iluziju o tome da je naš uticaj ogroman, da ćemo mi obuzdati čitavu tu bujicu dezinformacije. To je jednostavno nemoguće. Ono čemu možemo da se nadamo, to su medijski pismeniji građani, dakle i mi, ali vidim i na raskrikavanju kada koristimo recimo neki alat, bavimo se recimo foto ili video forenzikom, da mi uvek uputimo na način da proces kako smo došli do te informacije i onda ne mora nužno sledeći put kad se pojavi nekakva takva stvar, ne moramo mi da je razrešimo, čitalac će sam već biti oprezan po sebi, znaće šta može da upotrebi, na šta da se osloni da bi došao do nekog podatka, da bi došao do istine. Takođe, ono što me veoma često obraduje, to su mediji koji nam se jave i koji kažu da su recimo uklonili vesti na koje smo ukazali, koje smo označili kao netačne i zamole nas recimo, molim vas, javite nam svaki put kada pronađete nešto što nije tačno. Naravno da je to jedna post festum reakcija, ta vest je već doživjela nekakav svoj zenit, prikupila je lajkove i šerove, ali zaista ima i odgovornih novinara koji iz
iz potrebe, kako da kažem, nametnuti mi je neki nivo produkcije koji moraju da ostvare na dnevnom nivou, iz nepažnje ili, ne znam, nedovoljne naučne pismenosti, nedovoljno poznavanje stranih jezika kada prevode strane sadržaje, naprave grešku pa se onda desi i da isprave. Ali ja mislim da neće doći do nekog širokog pomaka dok svi pomalo ne postanu fact checkeri, dok svi pomalo ne počnu da se bave proverom informacija i nadam se da će to doći s ovim novim generacijama o kojima stariji vrlo često ih posmatraju kao neku dekadentnu grupu koja se potpuno odrodila, ne znam, i od morala i od pravih vrednosti i tako dalje. Neka vrsta jeremijade uvek kruži u tom svetlu, ali eto, kroz neke obuke i treninge, neke prilike da se sretnem sa učenicima osnovnih i srednjih škola, ja bih rekao da imamo čemu da se nadamo. Stvarno u tom smislu nisam pesimističan. Pesimističan sam kada je reč o 2021. i 2022. godini, kada je reč o vakcinama koje stižu, ponovo naglašavam, ne bezrezervno verovati svemu u vezi sa vakcinama, ali ni bezrezervno odstraniti to rešenje. Ja sam siguran da kada počne vakcinacija, da će ljudi za veliki broj svojih zdravstvenih problema uzrokovanih na ovaj ili onaj način okrivljavati tu vakcinu. Kao što je veliki broj njih sklon da, ne znam, svaku pojavu kancera tumači, a to je bombardovanje. Potpuno zanemarujemo čitav, kako da kažem, zaštitu životne sredine, kvalitet hrane koju jedemo ili, ne znam, autizam, sve se svaljuje na MMR vakcine. Plašim se da će isto tako kada počne ova vakcinacija uz ogroman, veliki otpor i tu će vlast imati veliki problem da ubedi građane da se vakcinišu, da će ljudi biti skloni tome da svaki zdravstveni problem na koji naiđu u budućnosti da kažu nije trebalo da se vakcinišemo 2021. godine, sve nam je to stiglo iz Nemačke ili Kine, Rusije, kako god. Da, sad, ako ja posmatram posao ovaj kojim se trenutno bavim i Stefanov kao, eto, mi smo borci protiv lažnih vesti i mi ćemo sad da stanemo na put toj pošasti, bojim se da ću uvek biti razočarana. Ja nekako volim da posmatram da sam ja novinarka koja u ovom trenutku u svojoj karijeri osvetljava i piše o jednom problemu koji je veliki, ne samo ovde nego i u Srbiji. Naravno da, mi smo ono flasteri na balonu koji je na sve strane bušan i samo jedan zatisneš negde drugde se probuši, ali čini mi se da bi bilo vrlo pesimistično da sami sebe posmatramo kao te Don Kihote koji se bore protiv lažne, iako u suštini i društveno-politički trenutak nas stavlja stvarno u tu poziciju, nekad i mi sami sebe stavljamo u tu poziciju zato što o ovoj temi, eto, osim to profesora, stručnjaka, eto i nas, malo i nema ko preterano mnogo da priča, ali eto, ja volim da posmatram da je to moj posao novinarski, da je posao da izvestim i da pričam i da pišem onako kako jeste i kako treba i onda sam u tom smislu zadovoljna. Mislim da dugoročno i da rešavanje ovog problema, ako ga sada započnemo, možemo da vidimo tek stvarno kroz neke godine. Ono što mene plaši jeste da vi imate volju da se bavite time i sa svojim studentima na fakultetu, ima i Stefan volju da se time bavi sa svojim studentima na fakultetu, ja imam i svoje perspektive, ali zaista ima volje odande gde treba. I ja sad ne bih na kraju ovog razgovora da svalim sve na političku volju, ali čini mi se ako mi imamo samo te deklarativne jeste, mi imamo problem dezinformacije i lažnih vesti, da, katastrofa, baš sam tužan zbog antivaksera, a ništa ne radiš da rešiš taj problem, mi ćemo stvarno zauvek stajati, odnosno ostati tu gde jesmo. Da, moja intervencija je bila takođe u tom smeru. Ako ima već dosta nagoveštaja da se, recimo, insistiranje na medijskoj pismenosti, oko koje naravno se svi slažemo. Nema reči o tome da mi živimo u jednom novom tehnološkom dobu, informacionom dobu i da svi moramo da znamo i da budemo i digitalno i informaciono i medijski pismeni. Ali, znate, ima puno nagoveštaja da se regulativna pasivnost država, velikih medijskih platformi, peru ruke i kažu neka se građani sami opismene, neka njihova medijska pismenost bude daljinski upravljač, pa neka oni kažu ovo neću da idem na ovu mrežu, neću da budem na TikToku i neka sede i neka uče kako mediji funkcionišu. O tome se radi. Znači, ako tako fragmentizujemo, vi tamo debankujete, istražujete, građani se ovde sami informišu, platforme su pasivne i kažu
nama je super u pandemiji, zarađujemo dobro, dobro ne kažu verovatno, ali ne rade mnogo, onda to znači da se ti napori ne kondenzuju. Vesna je malo prepomenula da je u jednom razorenom okruženju kako je naše izazvalo upozorenje da je reč o cenzuri, to što su mediji nisu prenosili direktno konferenciju predsednika tada još Trumpa, koji je otvoreno govorio neistine u direktnom prenosu. I kažu ne možemo mi da proveravamo, to nije reč o proveri, to je kao da, evo što je Stefan malo prepomenuo, da je neko izašao i rekao vakcina ubija. On je izašao i rekao američki izborni sistem je laž, iz Bele kuće. I isto tako, ako hoćete paralelu, dakle, da li mediji mogu da služe tome da budu platforme za prenošenje otvorenih i opasnih neistina, a da niko u društvu nema načina da se tome suprotstavi? Kod nas jesu, mislim, nema govora da nisu. Mislim, imamo, znači, prva brana tome jeste verovatno dobar novinar, profesionalac, intervjuer koji će da prekine predsednika i da kaže kakve vi to sada pričate neistine, to tako nije. Ja ne kažem da je to moguće na svaku temu ikada, ali evo, na primjer, imam sad nemam naravno tu neku, da kažem sad kao, da će to biti isto kao ovde, ali u Americi je 2009. popularizovan ovaj fact-checking organizacije, Obama Metropolitan Fact je dobio Pulitzerovu nagradu tako, i evo to 10 godina posle toga, 11, imamo velike televizijske mreže, kablovske, koje live prekidaju predsednika i kažu, evo, proverili smo, ovo nije istina, i mi ćemo sada da vam... Mislim da to pre 9 ili 10 godina nije bilo moguće, nisu uopšte razmišljali o tome. Znači, provera činjenica jeste nešto što bi trebalo da je u srži profesionalnog posla, novinarstva, a i ovako kao specijalizovan žanr, da tako kažem, je i u Americi nov. A kamoli sada. Ja znam da, na primjer, do 2015. bilo je svega nekih 70-ak fact-checking organizacija širom sveta, a evo sada, znači, ako je bilo 900 planulo posle pandemije, znači ima ih sada već više, ali tako 2500. Tako da, mislim da je i ovde to, ako non stop pričate i ako non stop insistirate na nekim temama, da će to do nekog doći. Jer ako razmislimo, takvu vrstu strategije i Vučić koristi. Znači, on non stop i svakog dana ponavlja ono što njemu odgovara i to sad ljudima ostaje u glavi i nekomu veruje, neko kao ne, ali mislim da i mi treba da se posmatrimo i da neke stvari stvarno možemo da naučimo od njega, ali da ih koristimo ne za destrukciju, nego u dobre svrhe. Mislim da tu ima dosta tog marketinga i svega i da znamo kako neke svoje priče, neke svoje stavove, neki svoj posao da predstavimo ljudima, da im bude dovoljno jasno da razumeju. Možda se u starim medijima mnogo manje u stvari doživela medijska revolucija. Oni znaju da se nešto dešava, oni prelaze u digitalni sadržaj i znaju da imaju problem sa finansiranjem, ali ja mislim da se i profesija novinarska i način rada dramatično menjaju, a da to u medijima konvencionalnim mnogo manje vidimo nego u novim medijima. Ne znam šta vi mislite, ali mislim da je baš taj clickbait i to prelazak iz starih u ove digitalne medije u kojem kažemo, aha, kako sad da privučem ja ovoga, i taj clickbait upropastio generacije novinara koji više ne mogu da razmišljaju drugačije novinarski vođeni javnim interesom i vešću, već samo tim clickbaitom, i mislim da je to stvarno bio uvod u ovo o čemu mi danas pričamo, a to su ovoliki broj medijskih manipulacija. I ta neodgovornost, to nismo pomenuli, je li tako, da zapravo nema nikakve odgovornosti ni za koga. Vi se plašite države ako uvede neke kazne za to, jer plašite se represije, ne znate u kom će to pravcu da ide, da li ćemo to licence za novinare da dobijemo Stefan Ilija ili Dragan Vučićević. Izvini, ali plašite se i da li će da vas skine platforma, to je realni strah. Izgleda sada se više plaše da padnu na listi, na mrežama i na listi popularnosti nego od države. Jeste, evo sada, znači zbog ovoga što radi Istinomer i AFP i naše kolege iz Bosne, raskrinkavanje.ba, oni
bukvalno utiču na objavu i domet nekih medija i ti mediji se sada žale, zovu, znači po prvi put kada ih udariš po džepu, onda su oni se tek osvestili. Ne znam da li će to da utiče njihovo izveštavanje, jer kažem nije ovde clickbait toliki problem, ono što sam malo pre rekla na početku, problem je to obračunsko političko izveštavanje koje je sve samo nije novinarstvo i trka za clickbaitom, nego ti izveštavaš za nekoga, u nečije ime, ostvaruješ nečije političke, a to ne mislim da ima mnogo veze sa... Čak i Aleksandar Vučić na jednoj konferenciji rekao, evo ova nova cenzura. Tako da i njega sada to već, znači ta situacija sada prvi put malo čini mi se pomerila tektonski stvari što se tiče ovih tih mreža. I meni se to čini da su se naročito posle toga slučaja sa predsjednikom Trumpom. Ja mislim da je u ovom delu sveta nepojmljivo da novinari i mediji mogu da intervenišu protiv nekog ko ima tako koncentrisanu moć ili ko je na takvoj funkciji. Meni je to bilo značajnije nego činjenica da su oni, da li su proverili ili nisu. Nemate šta proveravati u tvrdnji da su izbori pokradeni ili da ste pobedili na izborima dok rezultati još nisu poznati. Dakle, o tome se radi da li mediji mogu da kažu mi ne možemo da budemo platforma za zloupotrebu, jel? Možemo da budemo prostor u kome se debatuje i kome ima različitih mišljenja. Ali oko takvih istina nema različitih mišljenja, jer to je opet nas vraća na ovaj krug o nauci. I to sve govori koliko je u stvari medijska pismenost komplikovana stvar. Nama je lako da kažemo moramo da uvedemo medijsku pismenost, ali ovo su sve nivoji na kojima se medijska pismenost definiše, ne samo na prepoznavanju istine ili neistine. Tako je i zapravo medijska pismenost nije kao vožnja bicikla, naučiš jednom pa si spreman za čitav život, nego mora non stop da se usavršava, morate da budete informisani o novim strategijama manipulacije, toliko napreduju neke tehnike, ne znam, deepfake videa i slično tome. Dakle, morate konstantno da unapređujete svoje znanje i i nauka, ja bih rekao, mora da se što više popularizuje, da bude što više otvorena ka građanima, da se simplifikuje do neke mere koja neće, kako da kažem, previše pojednostaviti naučni postupak. Ako govorimo o proizvodnji vakcine, na kolikom broju je, da znamo veliki broj podataka o tom istraživanju, ko je to testirao, na kolikom uzorku, koliko je bilo nuspojava, ali zapravo ja tu vidim ogroman potencijal i vrlo često govorimo o tom YouTube-u koji je otvorio platformu za šarlatane, ali imate i beskrajan broj sjajnih naučnih kanala na YouTube-u gde vidite neke jako kreativne ljude, pametne, mlade i starije, koji na toliko lep način govore o nauci, da kada vi to pogledate, onda se zapitate zašto ikome je potrebna pseudonauka, zašto je potrebno šarlatanstvo, pogledajte koliko je magična biologija, koliko je magična astronomija, šta će nam onda sve ove besmislice, univerzum je sam po sebi toliko prepuno neodgovorenih pitanja koje možemo da tragamo, da damo neki svoj mali doprinos, se potrudimo da razumemo i onda vi, ne znam, otvorite neki Informer ili pogledate neki video na Balkan Infu ili neko gostovanje kod Marića na Jutarnjem i to vam onda bude neki vrhunac vašeg intelektualnog dometa. Nažalost je tako. Nažalost, ali to je, evo, možemo za drugu tribinu da ostavimo. Jedno pitanje kojima su se Walter Lippmann, recimo i čuveni novinar, istraživač javnog mnjenja, još pre jedan vek bavili tvrdeći da moderni svet mnogo velike izazove postavlja pred ljude, da je život toliko kompleksan da mi moramo sad u čitavom nizu oblasti da se obrazujemo, jel? Pored onoga što svakodnevno radimo, i to stvarno jeste tako. Dakle, moderno građanstvo zahteva permanentni rad na tome da se bude dobra građanka ili građanin, a u ovoj našoj priči šta smo iz ove faze infodemije naučili? Da, nažalost, kao za pandemiju, za infodemiju nema vakcine, očigledno nema jednog magičnog leka, nego je to posao u kome moramo da učestvujemo svi. Ja? Tako je, da, zato što jeste, da, naravno, evo mi sada imamo, zašto sad, evo, samo za kraj, neću da dužim mnogo, dakle, mi imamo sada utisak da su samo stvarno novinari na braniku tome i sad kao, aha, mi se sada borimo, a zapravo bi prvi koji bi trebalo da su na braniku lekari i vlasti, država koji će da izađu i da kažu hajde da vidimo da imamo na jednom ili šta je već. Naravno, nema se vremena, ja razumem potpuno lekare kojima nije ni do čega, kamoli da pričaju, da idu po televizijama i pričaju o štetnosti, lažnih vesti, dezinformacije, o tome kako se treba lečiti, ali ovo jeste da tema o kojoj bi
kad se ova kriza završi, ako Bile se njene završi, pouke, da. treba dosta dobro razmišljati. Da. Dobro, znači za malo duži rok mi kažemo svi građanke da se permanentna medijska pismenost, platforme i mediji da sami vide šta mogu da urade i ne samo šta im donosi novac, nego i šta je u javnom interesu, da države ne spavaju nad opasnostima koje trebaju, nego da pokušaju da prave okvir. A na najkraći rok bujica nepoverenja u potencijalni proces vakcinacije koji treba uskoro da počne stvarno upozorava, i ako mi odavde bar možemo nešto da kažemo, političari malo u drugi plan, a stručnjaci do trenutka dok vakcinacija ne počne, da ne bi bilo kasno, da krenemo zaista u jednu kampanju javnog razgovora, društvene pripreme za jednu od, kako sada izgleda, retkih mogućnosti da se iz krize zaista izađe. Da. Hvala vam. Bio je ovo naš panel o lažnim vestima i društvenim mrežama o COVID-19. Govorili su Vesna Radojević iz KRIK-a i Stefan Janjić iz Raskrinkavanja i sa još mnogih drugih mesta, ali za danas iz ovih identiteta, i pozivam vas da ostanete na sledećem panelu. Hvala i doviđenja.